Dobro jutro. Želim vam Lidl super jutro. Jesmo, super smo, 8 sati 8 minuta, ovaj glas nije jutarnji, već je alkoholni, ja moram tako kažem, slavili se, imamo sinoć jedan rođendan. Aj, sad ovako, ja moram da najavim ovo, pročitat ću, pošto nisam baš nešto skoncentrisan i gost će da mi oprosti, već mi oprostio. Kaže, iako ga je proslavila uloga lošeg momka, naš današnji gost je uspeo da mnogima postane jedan od omiljenih glumaca. Svima nam je poznati serije Klan, a danas sa čuvenim Šokom pričamo o njegovom početku u svetu glume, šta kod glume voli, a šta ne, koliko ga je velika uloga promenila, koliko je promenila njegovu karijeru i da li voli burek, to je jedno od pitanja, i kako je došlo do toga da završi dva fakulteta. Gost Lidl super jutre, Aleksandar Dimitrijević, možemo Šok ili ne Šok, dobrodošao. Bolje te našao. Hvala na pozivu. Hvala što si došao, što si prihvatio, što je rano. Vi obično glumci ne ustajete rano? Pa jedino kad moramo da snimamo, a i kad imamo ovako intervjue i ostalo. Dobro, da, to je lepo. Ali ja volim, jako volim da spavam duže, lepo se osjećam kad ustanem rano ujutro, tako da hvala vam što ste me probudili. Eto, radimo inače kao budilnici, tako da ne znam. Vidi ovo, gluma te je zanimala još od malih nogu, tako? Da. Kako je gledao tvoj početak? Pa mislim da svači, ono, kad bilo koga da pitaš, reći ti da je bilo, da ništa nije bilo preko noći, bilo je baš onako zajebano, naročito što ja sam nekako odmah od samog starta znao da ću se baviti glumom, još u osnovnoj školi, neke te dramske radionice i ostalo su krenule, i onda sam nekako krenuo u celu tu priču i u osnovnoj i u srednjoj školi i bavio se, već u srednjoj školi sam i otvorio u Ivanjici amatersko pozorište. Ti si ga otvorio? Da, sa par drugara i drugarica, tako da ono, sam bio već, kad sam završio srednju školu, recimo sam imao 9-10 godina staža, što kao pozorišni producent u tom amaterskom pozorištu, što kao amaterski glumac. I onda je već negde sled okolnosti bio vidljiv. Bilo je logično gde ću dalje ići, znaš, tako da sam već negde u trećoj godini krenuo da se pripremam za akademiju i to, ali je nisam odmah upisao sam prvo, te prve godine kad me nisu primili, upisao sam produkciju, pa sa idejom kolega. Da idem, pa da, sa idejom da idem dalje, da i dalje izlazim na prijem i za glumu, i umeđu vremenu dok me nisu primili na glumu, ja sam i završio produkciju, tako da, ono, znaš. I onda kao i na drugi kao? Pa da, kao i drugi faks. Završio je taj drugi i evo sad sam kad sam završio faks, malo je bilo čudno, ono, kao koji treći dupiš. Ko šta ću da... Div. Pa to. Div, dobro, mlad si to. A reci mi, počeo si, eto, osnovna škola, si imao nekog idola domaćeg, stranog, glumca, nešto, da te podstakao da uopšte kreneš kad toj priče? Pa pazi, jesam, da, tad sam imao, recimo, ne znam, ono, svi klinci koji uđu u tu priču, ono, Al Pacino, De Niro, Viggo Mortensen je recimo bio, mislim da je to jedan od glumaca koji ima možda najbolju tu transformaciju glumačku. Ako ovih domaćih, od naših glumaca, recimo, mislim, Pepi Laković mi je bio onako... Da, interesant. Bio i... Čak i od, što se tiče tih transformacija, najširi dijapazon je imao, tako da mi je to, ono, on, tu, naravno, prirodnost ispred kamere koju je Pavle Vujsić imao. Da, Pavle je bio odvojan gospodin. A pazi sad, da amaterska razlika između amaterskog, mislim, počeo si nekako od početka, što se kaže, znaš, kao amatersko pozorište, pravili ste predstave ti ortaci. Lule, može neko nam uneze kafu? Radimo live, izvinite, pa da popijemo, crknemo. Radio se amatersko... A jutro je. I jutro je, vrati da se popije. Koja je razlika u glumi, ne mislim u postavci stvari na setu ili već u pozorištu, samo koja je razlika u glumi kao amatersi i profesionalaci? Ogromne su razlike. Razlike su drastične. Prvo što je, recimo, ono što sam doživao u tom amaterskom pozorištu, sam samo neko što sam konstantno imao i doživljavao, sada je samo na momente
u nekim trenucima od kako sam ušao u profesionalnu ovu priču, a to je to bezuslovno, da se ljudi bezuslovno predaju tom višem cilju i da rade. Recimo u tom amaterskom pozorištu su bili ljudi iz moje srednje škole koji su spavali u amaterskom pozorištu, koji su radili na ono, od usisavanja doma kulture do pravljenja scenografije i ostalo, što je posle malo kad sam došao na faks, malo mi je bilo, znaš, da glumci ono sede i kao, ma ne, nećemo mi to radimo, mi smo tu neko iznad, znaš, da, malo da, mi je to mi je malo posle bilo, trebalo mi je neko vreme da se naviknem i na to, ali naravno sve nekako vuče i sve ima svoje dobre i loše strane. Recimo to sad ove profesionalne vode u kojima sam su neka dalja stepenica i dalji novi level. Da, ne usisavaš, nego samo glumiš. Tako, sad samo glumim. A recimo od te ekipe koja je spavala tamo, ali ima neko još da je uspeo, mislim? Još dvoje ljudi pored mene su pisali glumu, to je Jelena Grujičić, ona igra u Dar iz Jasenovca u ovom filmu, i Milan Zarić, on je isto završio glumu, ali trenutno ne znam gde u kojim projektima igra. Znam da igra u Popozorištu ovde negde u Beogradu, po pozorištima, ali eto nas troje smo, da kažem, iz te priče da smo nastavili dalje. Dobro, ti si imaš zavidan uspeh stvarno za jednog mladog glumca, svaka čast. Pričat ćemo o seriji Klan, ja moram neku svoju lično viđenje. Pojavila se serija Klan bez neke velike pompe, najave, bilo čega, mislim, bilo je kao neki teaser možda negde, ali nije bilo kao sada. I ja sam uzeo i binžovao sam seriju. Binžovao sam iz prostog razloga što sam pogledao prvu epizodu, prosto rekao mi jako poznato. Iako piše da nije poznato nikome, da je izmišljeno su fikcije i šta znam, i onda kad sam pogledao prvu, rekao, vrate, ja moram, i onda sam pogledao, verujo ili ne, 8 komada i oduševio se. I onda u nekoj priči pojavljuje se da će kao biti, mislim, logično da ide Klan. Teo se te pitam, posle te priče, posle prvog serijala, kako si se osjećao i koliko si mislio da će, koliko si uopšte imao u glavi da će takav uspjeh da napravi seriju? Pa iskreno, nekako upao sam u celu tu priču kad sam bio 3. godina na akademiji, na glumu. I bilo je mnogo posla. Znaš, dobio sam tih 8 epizoda da spremim lik. Imali smo čitaće probe, radili smo svaki dan, imali te probe sa Skerlom. I nekako nisam imao mnogo prostora i vremena da razmišljam, što mi je kasnije, recimo, malo nakon te prve sezone je došao neki period kad sam počeo da razmišljam o tome šta je ta serija napravila i šta meni znači, šta ljudima oko mene znači, šta ljudima koji su isto igrali u toj seriji. Nekako svi smo, ima dosta nas koji smo krenuli sa tom serijom, znači, kojima je to bio neki prvi projekat koji je malo značajniji. I nisam uopšte, mislim, znao sam da će biti bum, jer nekako tema je takva i aktuelna je ta tema kod da, nas. Da, mi volimo takve stvari, okej, okay, da. To. Iako piše da su likovi izmišljeni, da je sve fikcija, mi znamo kakva je priča, čemu se radi. I nekako znao sam da će to da zagolica gledaoca i da će da bude aktuelno. Ali nisam se nadao to, nisam očekivao ovoliki uspjeh. Da, to bi bilo onako malo, možda iz moje strane, da sam bio u tom fazonu kao je napravit ćemo to, možda bi bilo malo neskromno. Znaš, to ne mogu reći da sam baš tako u tom smeru razmišljao. A da li su te prepoznali, rekli su, ok, Aleksandre, ti čini nam se da ti možda budeš ovaj lik, ili si se prijavio na neki casting? Pa ne, pozvali su me, bili na casting i dobili smo separat jednu scenu iz tog, iz prve sezone, ono kad Paša tuče devojku. Aha, dobro. Ja sam radio taj monolog prvo, međutim, posle 15 dana su nas pozvali na uži krug gde je reditelj Skerla radio sa nama.
sa bilo je preko 300 ljudi u tom, na tom castingu, to je bio uži krug. I meni je odmah za taj uži krug smo dobili jednu scenu gde su gde je ceo klan. I kada sam to pročitao, meni je odmah taj šok bio, onako pikirao sam ga da je to da moje, leži. Znaš, da mi baš leži. Međutim, kada sam čitao dalje tekst, video sam da je to, i nešto mi je govorilo da je to neki stariji čovjek, stariji od mene, koji ima 35-40 godina, koji je okupio ceo taj klan i ostalo. I onda sam sa nekom rezervom malo ušao u celu tu priču, sam bio u fazonu da neću moći po godinama da igram. Aha. Tog lika. Ali kada sam došao na taj uži krug i šok je bio poslednji lik kog sam ja čitao. Svi su čitali, svi smo sve likove čitali. I onda nekako kada sam došao taj posljednji, kada sam ja došao na red da čitam tog šoka, nekako sam se osjetio kao da je to stvarno moje. I tada u tom trenutku sam bio u fazonu, stvarno bilo, vrate, baš sranje ako ne dobijem ovo. Znaš, baš zbog ovog trenutka, jer ono, svi su začutali u prostoriji kad sam krenuo da kupio sam tu neku pažnju ljudi. I kao što sam, recimo, za dvoje ljudi još koji su bili tad dužan krugu na castingu, kad sam ih video, bio sam odmah u fazonu, ovi ljudi će dobiti te uloge. I dobili su posle. Možeš da nam kažeš o kome se radi? To je Krle, Nenad J. Popović, koji igra Krle, to nešto ga ja tučem stalno. Za njega sam odmah znao, i za Trojpeca koji igra Kamilicu. Da, Trojpeca. Bio nam i on gost isto. Super lig baš je, dobar glumac. Njemu leži to. Pa da. Njemu to leži. Tako da sam za njih dvoje, ono, odmah sam, znaš, bio u fazonu, to je to, znaš. Poverovao sam im sve šta su rekli. Moram da kažem, evo i ovdje pišu da je totalno drugačija serija, nije klasična krimi serija. Ima elemente komedije, ima i muzika je drugačija, i kad je to akciju i kad se vraćate iz nje, i uopšte kompletna priča kako je spakovano je drugačija od ovih naših domaćih serija. Da, to je zato što kada pogledaš psihologiju tih ljudi, nekako su stvari tako postavljene da nije jednodimenzionalni, nisu likovi jednodimenzionalni, nego imaju i te momente kad su, mislim, kad svaki čovjek to ima, pa kapiram i ti kriminalci koji se bave tim poslom, sigurno imaju momente kad posumnjaju sebe, kad postoje neke barijere, socijalne barijere, da li ne umeju da se ponašaju u momentu, u datom trenutku i prostoru, i iz toga izlazi komedija, a na moment izlazi velika drama kada se nađu tim nekim teškim odlukama i teškim životnim pitanjima. Tako da mi je to me sa druge strane privuklo da igram, baš da igram ovaj lik, zato što postoje obojenjem i ima mnogo različitih boja, u smislu da ima i da se prepliću i ti dramski, tragični, komični momenti, i da su svi oni spakovani u jednog lika. Znaš, tako da mi je... Dobro ste to prikazali. Jedno pitanje stiglo, da li ste zadržao trenerku iz prvog serijala? Da, ja sam, imam, produkcija me poklonila tu trenerku, tako da... Eto, vidiš, neko izgleda zna ili je samo naslutio. Mi moramo na malu kratku reklamnu pauzu, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro. Aleksandar Dimitrijević, alias Šok iz serije Klan, sa nama u studiju 9 na Super FM. 8.33, Lidl Super Jutro, vraća mi se glas, što je dobro, znači trebao sam se raspričam. Ali to je to. Aleksandar Dimitrijević, alias Paša, Paša, Bože, Šok, iz serije Klan, Paša, tvoj drugar, prijatelj, najbolji u seriji. Da li se družite u privatnom životu? Pa da. Kad da, imate vremena, evo? Da, kad on isto dosta radi, vidim sad pozorište, tako, ali da, baš smo onako, mislim, nekako proveli smo 3 godine radeći na ovom projektu, tako da, znaš, moraš ostati sa takvom osobom s kojom provedeš toliko vremena, moraš ostati u dobrim odnosima.
Dobro, ja pa da, mislim to. Moram samo da te pitam, ti imaš i svoju producentsku kuću, u rodnom gradu si pokrenuo amatersko pozorište, to je Ivanjica. Koliko ti Ivanjica znači detinjstvo, odrastanje? Mnogo. Mnogo. Mnogo mi je krivo, recimo, što nemam mnogo vremena u posljednje vreme da, da češće odem tamo. Znaš, nekako mi je koji kao i svaki, kao i svakome, svači rodni grad se nekako i moj menja godinama. Ovaj, i voleo bih da sam tu da, da mogu da utičem na te promjene. Ali nekako smo, sam krenuo, idem sad svojim nekim putem i ostalo, ali mi obožavam Ivanjicu i volim ljude iz Ivanjice, jer ne, to sam i ranije u intervjuima pričao. Ivanjica je okružena sa pet planina i nekako su ljudi u tom gradu zdravi, upućeni, da, prvo to, drugo što su upućeni jedni na druge i onda su te ljudske vrline i kvaliteti dodatno pojačani kako bi svi ostali u dobrim odnosima jedni sa drugima, tako da mi je to, on, volim taj grad i uvek se stvarno i kad mi pomenu tako, nažalost u posljednje vreme često najviše pominjem Ivanjicu u intervjuima. Nekako, pa normalno, nekako malo vremena imam i da se i sa ljudima iz Ivanjice ovdje u Beogradu vidim, a i malo imam i da odem tamo. Voleo bih da se to promeni u skorije vreme. Dobro, ako kada odeš tamo, na koliko ostaneš? Posljednji put kad sam bio sam 10 sati. Ovo je bila Enušić i Ada, pa sam svratio, ovaj, vraćao sam se sa mora, pa sam bio tako ti nekoliko sati, morao sam odmah ujutru se vratiti za Beograd, imao sam snimanje, ali sad se nadam da će biti neka pauza, pa ću ono, na 7-8 dana da... Da uživaš malo. Bio sam sad... malo sira. Pa to, malo sira, rakija domaća. A jasno. Tamo, to je, znaš... Ovaj, bio sam, kad sam završio Klan, uzeo sam neki baš onako poveći odmor od par meseci i otišao sam u Ivanjicu, to mi je bilo u novembru prošle godine, baš sam uživao. Ivanjica, Beograd, relacija, sad si ovdje gdje u konkretu? Živim kod Cvetka, na Zvezdarici. Razlika u življenju i u ovoj džungli i onoj lepoti? Ogromna, mnogo je veći kvalitet života tamo. Mislim, sve ima prednosti i mane, znaš. Ovdje imaš mnogo više sadržaja. Mnogo više nekako ljudi je oko tebe i sve je brzo. Da. I sve te žvaće. Tako je. A tamo je, znaš, to sam skoro provalio kad sam bio jednom u Ivanjici, kao treba nešto u banci da završim. I kao sedim sa društvom u kafiću i kao navikao sam ovdje da kad imam, moram da odem u banku da završim nešto, treba mi ceo dan ili pola dana za. I kao sad pričam ljudima, rekao, treba da idem u banku, završim, kao, pa čoče, evo, tu ti je banka. Pa jel imaš karticu, imaš ličku, rekao, imam se. Pa idi, završi, evo, čekamo to. Kao ja sam otišao 20 minuta, završio, vratio se u kafanu. Da, ovo je. A ovdje ti je, ono, dok nađeš parking, dok ovo, dok ono, baš je onako, što kažeš, žvaće te i melje grad i stalno si u nekom pokretu, razumiješ. Ali opet ima i prednosti ovo. Mislim, ima tih, ima ono, sadržaja. Za svaku profesiju ima nešto. Ma dobro, svaku... jeste, samo što je sve brzo. Ja sam jedne prilike otišao u Niš, ovaj, davno bilo, i otišli smo u kafanu, sjeli da jedemo, naručili, krenuli da jedemo i kaže konobar, je li da spitam, ste iz Beograda? Mi kao, jesmo, kako znaš? Kaže, po brzini. Kako je brzini, bude? Sedi, jedi, čovječe, žuriš negde? Ne, sedi, jedi. Naviko ste, onaš. Tako da, ok, ja moram sad još par nekih stvari da te pitam. Pusti sad i Beograd i Ivanjicu. Šta, da, ovaj, slobodno vreme kad imaš, šta voliš da radiš? Sport, filmovi, serije? Treniram, volim, idem u teretanu. Treniram i boks. Odvino? Da. Ništa nismo znali. Kako? Nismo znali. Pa to mi je više rekreativno, nisam neki sad ozbiljan igrač u toj priči, ali ono više zbog sebe. Tako da to mi je onako, omiljeno ono što volim, to što smo pričali o Beogradu, i to volim reke. Volim što Beograd leži na te dve ogromne reke koje daju gradu onako posebnu neku boju.
tako da volim da, da izađem sa, ono, sa društvom na reku, na, na, da jedemo ribu, čorbu i tako to. Dobro, da, to ima svoje prednosti, naravno, okej, okay. A filmove, da li gledaš serije? Da, mislim, koliko vreme dozvoljava. Sad sam, posljednje sam gledao seriju Offer, se zove. Ne znam da li si gledao, to je serija o kako se snimao film Kum. Zanimljivo. I prati... Ja si to gledao, da? Na kompu, ono su. Aha, okej, okay, da. Mislim da je to Netflix, ne, nisam okay. Nijas, ili HBO, da. Nisam nijas imao. Koja je platforma? U svakom slučaju ćemo nađemo. To, Offer se zove, i prati tog producenta koji je radio film Kum. 10 epizoda ima, i onako je baš... Mislim da je jedna od kvalitetnih serija koju sam gledao u posljednje vreme, jer prati to snimanje filma, a ne dosta se prepliču film i ta serija. Aha. Scene iz filma i kako su, pa ne znam, ovi nisu hteli Al Pacina, ovaj, iz produkcije, pa kako su se borili da dobiju njega i tako dalje, tako da onako baš eto, to je nešto kvalitetno u posljednje vreme što sam pogledao. A da li gledaš dokumentarce, pošto tvoja producentska kuća se bavi dokumentarnim filmima, tako? Da, gledam neke u posljednje vreme, sam skinuo i svakome kome kažem, to onako bledo me gleda. NASA radi mnogo zanimljive dokumentarce vezane za astronomiju. Nisam promenio faca, nisam da te gledam. Ovaj, tako da to sam, to u posljednje vreme gledam zato što kao NASA je u ono jedan od producenata tih dokumentarnih serijala koje gledam, ovaj, i zanimljivo mi je ono istraživanje tih planeta, a to zapravo gledam zbog dizajna, efekata koje koriste tu, zato što imam u planu da radim jedan dokumentarac ovde vezan za stare gradove u Srbiji, i onda kupim te fore, dizajn I montaža i ostalo, sve kako se radi, ono, pa da možda nekad budem ja implementirao te stvari u taj moment. Dobro, što da ne, znači ne o gradovima, nego o starim gradovima u Srbiji. Starim gradovima, da. Ali to je ono 13. 14. 15. vek. Taj fazon. Jedno čekam ovim i da se nađeš na Discovery, ako Bog da. Pa, videćemo, iz tvojih usta u Božje uši. Šta ti je dinamičnije, raditi kao producent ili kao glumac? Pa, dinamičnije biti, joj, ne znam šta ja ti odgovorim, brate. Ubemo neki put, znaš. Ne, ubodeš, ubo si sad, ono, mislim, jedno i drugo ima neke svoje, svoje prednosti i mane, znaš. Ovaj, nekako si zaštićeniji kad si glumac. To mi je... Kako mi se zaštićeniji sad, vidiš šta? Pa, tu su ljudi oko tebe, znaš, aha, na setu. Hoću kafu, hoćeš. Dođe vozač i to. A kad si producent, onda sve moraš sam. Znaš, sve moraš da se izboriš za sve i moraš da budeš nekako stabilniji. Dakle, teže je biti ovo, ali dinamika je... Pa da, ali je recimo gluma je, biti glumac je teško u tom smislu što si stalno nešto, stalno je neizvesna priča, znaš, stalno si, da li će biti ova uloga, da li ova, da li, znaš, i te transformacije koje praviš u projektima su onako prilično, koje glumac pravi u projektima su teške, ali mislim i jedna i druga profesija su imaju i prednosti i mane, ali eto, ja nekako sam od samog starta za glumu, tako da ću i sad odgovoriti da sam za glumu. Par nekih pitanja je stiglo. Dobro jutro, pitanje za gosta, da li sam u pravu, jedna noć na Katićima ili prilikama kao 4 na moru? Jedna noć na Katićima kao 10. I šta, da bi uštedeo, dođete, idem u Katiće jednu noć, šta ima, 10 bio na moru. Oj, dobro. Da li te zovu i prepoznate sigurno, a da li te zovu i govore jednoga Šok ili jednoga Aleksandar? I jedno i drugo. Mada više je Šok, znaš. Ali ima kao i Aleksandar. Mislim, znaš šta, kad je izašla serija, mnogo jaka PR služba je radila celu tu priču i pogurala. Da, drugu sezonu ili prvu? I prvu i drugu. Po meni velika razlika
u marketingu sada druge i prve. Da, da, da. Ovaj, tako da, ne, ali nekako su izašli sa tim, dosta smo intervjua davali i to, onako nekako trudili su se da odvoje nas kao glumce od, od tih likova koje igramo. Tako da, ne, eto, na primjer, bio, ono, bio, bio sam na onim spojnicama u slagalici. Ovaj, i kao bio sam, kad, kad su došli, bio sam pozvan kao da li će me pogoditi, kao pogodili su. Tako da, a vidiš, ono, da, ne, nekad je bilo da se nađe u ukrštenim rečima, naš, naš glumac sa slike, pa onda to, a sad je u spojnicama u slagalici. Kaže, da li je lakše glumiti kriminalca ili komičara? Ili šta je teže glumiti? Pa, živimo u takvom vremenu da je mnogo lakše zaplašiti čovjeka nego ga nasmejati. Tako da... Mudro. Mnogo, mnogo je teško biti, igrati, igrati komediju. Danas. Zavisi to od vremena dosta. Dobro, da li imaš u planu, mislim da li imaš u planu, to sad si malo pre rekao da to nije ni stabilno, da li znaš da li ćeš igrati ovu ili onu ulogu, ali da li imaš negde priliku, da li ćeš imati, glumiš nekog komičara ili nešto? Igram sad, da, skoro sam završio jednu seriju koja se zove Popadija. I ona će, ovo što se nam... Da, da, ovo što sam u pauzi sad pričao, ona će biti od 18. novembra će biti na Prvoj televiziji i tu igram jednog totalno drugačiju ulogu u odnosu na, na, na Klan i na, na, na Šoka. Tako da baš jedva čekam da vidim to kako će da... Evo i mi, pošto mi je objasnio, ne znam da li sme da se govori o tome, možda si potpisao, dobro, ne, ništa. Ovaj, jedva čekam da vidim to. A da li imaš nek... Ne, da li si imao u životu, mislim, ti si ostvario kao glumac i sad je... Da li si prvo ostvario svoj san? Da li sam ostvario svoj san? Ili, ili ga živiš ili ga ostvaruješ, kako god. Pa, ostvario sam jedan deo sna. Znaš, ovaj, prvi taj neki deo sna je prvi bio da da, da, da u, ajde da kažem uslovno rečeno, uđem u ovaj posao i da, da, da se oprobam u toj nekoj boljoj produkciji u odnosu na ranije što sam radio, a to je, to mi je Klan doneo. Tako da sad dalje, dalje plan negde i, i san je da se samo to nadograđuje i da ja kroz, kroz karijeru nekako sazrevam što, što, što poslovno, što privatno. Dobro. Tako da mislim da, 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 živim svoj san. Ono me je drago, a da li si od malena, kad si, kad si počeo sa 8-9 godina, evo sad imaš koliko imaš, mladci, tek je karijera predstavljena, imao, ne, zamišljao ili želeo da, da glumiš nekoga, ne, neku ulogu, da nije kriminalac, da nije, ne, ne znam, neko... Nikad to nisam. Ne, nema što. Ne, nikad. Sve ti je izazov. Da, nisam nikad, mislim, ima zanimljiva je priča, recimo kad sam završio produkciju, pa sam pričao sa, ono, sa klasićima, sa produkcije smo, ono, kad smo diplomirali kao na nekoj pijanci, ono, kao šta, šta bismo radili. I to, i ja sam tad, to je bilo još pre, recimo, 7 godina, ovaj, tad dao ideju da se uradi film o Zemunskom klanu. Znaš, ovaj, tad sam, da, da, ali nisam, nisam bio, nisam toliko bio gledao, gledao široko, nego sam bio u fazonu, ajde da uradimo produkciju. Da, znaš, prizvos. Ovaj, da, tako da nekako se, sam to, to se tad pomenulo i svi su bili u fazonu, ma daj bre, da će to. Ne možeš, nemamo mi još tu težinu da to, tad, da to sad radim. Tako da, eto, to, to mi je, na primjer, bilo nešto što sam kao bio u fazonu, je, dobra je priča, može od toga nešto dobro da se napravi. Ali nisam nikad, mislim, nemam, ni, i dan danas nemam, ono, sećam se na, na, na klasi mojoj i na faksu dok sam bio, pa svi su pričali, ja volao bi ovo, volala bi ono, naš, ne znam, o, ovaj tip ulog i ovo, ja to stvarno nikad nisam imao. I nikad, ni sad, na primjer, nemam, ono, kao da, i kad odem na neki casting ili nešto pa popušim kao, pa budem u fazonu, kao, nikad nisam bio u fazonu, ja što to ne, treba, ma otišlo je, druže, idemo dalje. Idemo dalje. Pazi sad ovo, da se radi remake Povratka Otpisanih i Otpisanih, koju bi ulogu priželjkivao? Prle. Prle, a? Da. Normalno. Viš, niko tih je, niko da. Mrki, niko ništa, svi prle. To, to, pa prle. Do, a, dobro, okej. Okay. Da li bi mogao da igraš u nekom akcionom filmu nekog tabadžiju poput Van Dama?
obzirom da ideš na boks? Pa bih, ali bi samo da ima malo, da gađa više umetničke domete. Aha, da ima neki cilj. Da, da nije... znači to mi kad gledam, kad mi ponude ulogu i to je nekako prva stvar koju gledam je taj sukob koji lik ima sam sa samim sobom. Znaš, koji problem ima. Aha. Znaš, ako on ide i tuče ljude, ono, bez razloga, ako što ovaj radi, to mi nije zanimljivo, ali ako ima nešto za šta se bori kao i šta mu je... Kao pa... Okej. Moram, da, koje stvari najviše voliš kod glume, šta ti najviše smeta? Pa, kod glume volim to... Pre neki dan sam na Instagramu pročitao da negde De Niro izjavio da je gluma lepa zbog toga što možete živite milion drugih života, a da ne snosite posledice zbog toga. To mi je nekako lepo što možeš da, što čovjek sazreva u tom i širi nekako vidike u tom poslu. A ono što mi se ne sviđa je, ne mogu reći da mi se ne sviđa, ali ono što mislim da je možda loša, jedna od loših stvari glume je što uzme celog čoveka i onda nekako mnogo odricanja treba. Aha, to odricanje, ali imaš privatan život? Pa ja se trudim da imam. Nekad mi uspe, nekad ne uspe. Tako je, sad je takav je posao, ni ja ga ne volim. Da, sve je jasno, nemoguće ne voliš ovaj posao. Ne, volim ga, to se zajebam. A da li imaš onaj fazon, dođem kući i evo je kao serija u kojoj igram i ja ću sada pogledam to. I kao sam mogao bolje. Da, da. Ima, znaš šta je teško, mislim, ono ranije kad sam gledao intervjue, pa glumci kažu ja ne gledam sebe, ovo nas bi u fazonu, daj vre nema Kenja, šta ne gledaš, pogledaš sebe. Međutim, kad sam krenuo ovo da radim, užasno je teško gledati se. Pa ne znam u kom si ti fazonu kad čuješ svoj glas na radiju, jel ti bude... Pa znaš kako, kad je čujem u reklami ovi, kao evo, inače mi prolazi, mislim da nije ista priča, ali ovi, nikad nisam seo kao do neku emisiju koju sam radio da poslušam, jel idem dalje, moram, otac sam dvoje dece, znaš, da. Nemam taj, ali kad sam imao par nekih intervju nakon nekih podcasta, voleo sam da pogledam da li sam uopšte išta pametno rekao. Ne, ja volim da pogledam, iako mi je teško, ali volim da pogledam čisto da bi znao, znaš, da sljedeći put kad budem radio nešto promenim ili, znaš, da... A da li se čuo sa kolegom, evo sa Pašom, bože, ovaj, kao krenula je serija, pa drugi serijal, je brate, ovo smo dobro, nismo dobro, mogli bi... Da, normalno, to su normalne stvari. Sjećam se situacije kad je bila promocija druge sezone Klan. I sad sedimo, bilo je dole na Silosi, tu je bila promocija i u veliko platno su napravili, bila je projekcija serije i to. I sad bilo je u kafiću smo tamo sedeli svi i onda odeš, daješ intervjue i to, a paralelno sa tim ide promocija, projekcija prve dve epizode. I ja sam nešto na preskutke dolazio, pošto sam gledao pre toga. I kad smo završili, stojimo sad u redu, čekamo za intervju i Gorica Popović. Stojimo i pričamo, ona kaže, gledala sam, oduševljena sam, super je sve ovo, ono. Kao si ti gledao, rekao, nisam mogao, rekao, bio sam tu sa strane, rekao, nisam mogao, gledao sam pre. Ona me se pogledala nasmjela i se kaže, a vi mladi glumci, svi ste isti. Jer kao posle nekog vremena, to mi je ona rekla, kao posle nekog vremena, kao više nemaš tu frku da gledaš sebe, kao. Aha, što je zbog početku, frke, jel? Pa da, u početku ti je kao, znaš, ja imam frku iskreno sebe. Kad se vidim, ono, znaš, nekako ne mogu da se distanciram od toga pa da gledam kao seriju. Dobro, jasno sve, ali opet ako svi kažu ovo je super, ovo je top, bravo majstore, ne znam čemu frka. Vidiš nešto pa što drugi ne... Pa to te održava na zemlji, jebi ga, ako kreneš tim putem da je to sve super i sve odlično i ne tražiš te greške, može da se visoko poleti. Dobro, to imam, da. Sa kojim kolegom ili koleginicom najviše voliš da radiš? Sa svima. Ali eto... Ti mogu skupštiti.
Pa da, da, da. Oj, ne, volim se stvarno sa svima, ono, mislim, svako, kad, eto, to je razlika, ono što, što vraćamo se na ono tvoje prvo ili drugo pitanje, razlika između amaterskog i profesionalnog pozorišta, amaterske i profesionalne glume, što u amaterskoj, čovjek kad se bavi amaterskim glumom, ono što je presudno u, u tim momentima je kakva, kakva, kakav je čovjek sa druge strane s kojim radiš. Znaš, kakav je privat. A ovdje je samo bitno kakav je glum, naravno bitno je kakav je čovjek, ali ukoliko taj uslov nije podmiren, onda se gleda onaj drugi, a to je kakva je glumica ili glumac. Znaš, da li, da li su talentovani ili nisu. I onda je, i onda ti kad vidiš da je neko i talentovan i dobar glumac ili glumica, onda sve drugo je zanemarljivo, jer kao posao je. Pa ne, sve je jasno, ali znaš što, pazi, sad mi ovo objašnjaš u glavi mi negde, da li su Čkalja i ovaj, pa je Jare, podsjeti me sad, Kamionđe, da oni nešto nisu pričali bili. Da, čuo sam to, da. Ali opet je ono fuzija neka nenormalna. Pa to, pa je to, to je to što profesionalci, znaš, pa kao, ukačili su se na poslovnom nivou, razumeš, nisu, ne moraju da budu prijatelji. Ja sam ono, sve, ali ne znam, meni kad negde nema fuzije, kad nekog ne razumem, znaš, kad sediš u istoj prostoriji i treba da radiš nešto, pa mislim, evo, kroz fudbal ima dva igrača, ne pričaju, pa jedan drugom neće dodaju loptu, mislim, znaš, a ovdje se opet to ne vidi, ili nemam pojma, svaka čast. Mi ćemo ići na malu kratku pauzu, malo reklama, muzike, vesti, taman da ti udahneš malo svežeg vazduha. I oj, vraćamo se u Lidl Super Jutro. Dobro jutro, dobro jutro, 9 sati 6 minuta, Lidl Super Jutro, Aleksandar Dimitrijević, alias Šok, iz serije Klan, trenutno najpopularnije serije kod nas u Srbiji. Da li će se distribuirati serije ili možda prvi serijal već išao negde preko? To je pitanje za producenta. Ovaj, ali ono što ja znam po ljudima, ono, javljaju mi se ljudi na mrežama iz Slovenije, recimo, tu ta bivša Jugoslavija, ono, Bosna, Hrvatska, ovaj, tamo ide, ali ne znam da li ide dalje. Što je, imaju neke priče, ali nekako živim u tom ubeđenju da svako treba raditi svoj posao, pa ono, kao neko... Jasno, kao da, nego rekao da nemaš neki nagovešte. Ne, ne znam, nemam ništa oko toga, ono, znaš. Dobro. Ovaj, ali nadam se da hoće, voleo bih da ide. Mislim da ima prostora, ono, kao, znaš, da ima kvalitet, mogla bi da ide dalje. Imaš brata, sestru? Imam dve sestre, stari. Starije? Kako su one, majka, otac i, hvala Bogu? Pa svi su, da, sve, da. To, kako su reagovali posle prvog serijala, evo sad i drugog? Pa oni su to, mislim, mi smo nekako, to sam im zahvalan baš, ono, podrška. Baš su mnogo jaka podrška i to. Mislim da se ne bih ni bavio ovim poslom da nisam nekako, da nemam takvu porodicu. Znači, nekako je, kada hoćeš da upišeš nešto što konkuriše 600 ljudi, a prima se 10, nekako mora da postoji neko ko će da ti usmeri i da ti pomogne. Tako da sam nekako baš onako zahvalan što su oni moji. Dobro, to je lepo, porodice je sve na svetu. E sad, kako su reagovali posle ove uloge? Pa, vrlo, vrlo emotivno, ono, znaš. Svi su pratili, nekoliko puta su gledali seriju i svima je to čudno, jer kao znaju me privatno. Znaš, i kao, bilo im je potrebno vreme da povežu mene sa tim likom. Kao, totalno sam drugačiji. Majka, kad te gleda u onim, kad biješ tamo. Majka, bila je situacija kad sam snimao jednu scenu u prvoj epizodi, u prvoj sezoni, Keva i sestra su došle, bile su u Beogradu kod mene, i onda je bila neka scena onako malo eksplicitna, međutim one to nisu znale. Seksa ili? Da, nisu znale i kao zvale me da dođu na set, i to rekao, nemojte da dolazite sad, dođete sutra, kao ti će, znaš. Tako da, ovaj, pošto smo snimali to nešto blizu mog stana tamo i to. Ovaj, tako da su, ali su oduševljeni svi, ono, to je, znaš. Dobro, scene seksa, to me... A sva to me interesuje. Ovaj, vežba se verovatno pre svega toga, ili, mislim, verno ste
verno divljački, ne znam kako da objasnim. Pa, znaš kako, posle nekog vremena to ti postane kao bilo koje druge scene da radiš. Znaš, ovaj, prvo, pošto sad u posljednjih nekoliko projekata koje sam radio, non stop imam te scene. Znaš, i bilo mi je u klanu, kad sam to u prvoj sezoni snimao, imao sam ono cimanje i to. Međutim, onda vidim, znaš, koleginice sa kojima sam to radio su bile veoma profesionalne. Znači, to je ono, i ekipa oko nas je profesionalna, ono, u smislu da ti, kad treba da se priprema ta scena, svi izađu. I ostalo, ono, ostane u prostoriji samo, ono, samo oni ljudi koji moraju. Tako da nekako... A ko ostane kad ste u kolima imali onu scenu? Pa tu oko kola ste svi. Tu su. Da, jel postoji nešto, ajmo ponovo, nije dobro, šta nije dobro? Pa da, nije to, nismo ponavljali mnogo te scene. Uradi se dobra priprema pre toga, u smislu da se razgovara kako šta treba i ostalo, tako da, znaš, u suštini neprijatno je. Pa to, mislim, postoji neko ko vam kaže, kako zove taj čovjek, producent, ne, reditelj, dobro, slušaj, Aco, ti ćeš sad, kako se zove u privatnom životu? Aleksandar, Aco. Aco, to. Coa, ti ćeš sad kao nju da uhvatiš s leđa za grudi, a ti ćeš da ga gledaš popularno Kitovo oko. Ne znam, i kao, jel se smijete, jel nemoguće, pa, stvarno mi je nemoguće iz prve da odradite tako nešto. Pa najmanje se tu smijemo, znaš, jer kao... Koncentrisani. Koncentrisan si, ja, i s druge strane nekako se trudiš da budeš džentlmen u toj situaciji, pa i da olakšaš toj koleginici, da se ona što lepše osjeća o tim. Znači, nežnije je držiš, ne razumem. Neću ti odgovoriti. Okej, ne moraš. To je moja konstatacija, uopšte nisam pitao. Pokušavam da i zaobiđem, ali ti si uporan. Jesam, brate, izveni, jarac sam, šta ću, ne mogu, moram. Ali ako nećeš, nema veze, nećemo to. U svakom slučaju je lepo iskustvo, kako bih ti rekao. A seks je uvijek lepo iskustvo, se razumije. Scene kada biješ ovoga... Najviše ga biješ, te zaboravim kompjuter. Krle i ovog Mišića isto tučem dosta, ovog Vlada Kovačić ga igra. Dobro, da, te scene, jel se desilo nekada da ga okačiš stvarno? Ja uvek udaram stvarno. U svakoj sceni, zato što prva scena koju sam radio tuče, baš sam Vladu sad pomenuo, s njim sam radio prvu tu scenu tuče. To smo snimali u Hollywood Landu ovde. U Ledine. Ja stvarno imam mnogo veliku frku od toga, zato što kao imali smo scenske borbe na faksu i ostalo, i znam, treniram boks i znam dosta tu tehniku. Međutim, kad je kamera blizu, ti ne možeš da lažeš. Znaš, kad te krupno snima, ti moraš da udariš tog čovjeka. Pa kako se on osjeća ako udariš? I ja sam imao super. Okay, ja sam imao ozbiljnu frku tad, i sreće što sam sa njim radio tu scenu prvu, da mi on sam rekao, slušaj, brate, daj da uradim ovo kako treba, ili nemoj da radim. Udari, brate, razumeš, nije problem, kao iskulirat ćemo se, znaš, i to kao daj snimimo. I ja rekao, tako, rekao, dođi, ajmo. I krenuo sam da tučem, i pošto ako znaš kako je taj kompleks gde smo snimali, imaju visoki zidovi. I kamera je bila ispod tog zida i nisu se videli, uopšte produkcija i ekipa se nisu videli, on i ja smo bili gore na onim toboganima. Komšija od preko puta je video to kako ja njega tučem i zvao policiju. I mi smo kao bili u fazonu kad smo to čuli, ma do jaja, dobra je scena. Čim je ovaj popušio, znači da... Je li došla policija? Nije, otišli su ovi iz produkcije, rekli kao snimamo sve u redu. Vidiš, to je jako zanimljivo. Evo, recimo jedna anegdota. Je li ima nekada se pogleda kako je sniman klan? Pa mislim da nema to behind the scenes. Nismo, da. Ali ima fora, pošto radi, snimao sam sad Ubice mog oca. I tu sa Kolakom. Čekaj, Ubice mog oca ide novo. Šest, da, ima nova sezona. Aha. I tu isto igram nekog zajebanog lika. I Kolak, Milan Kolak. Imam moment gde ga tučem
I to je, sjeća se da je, pošto smo, kad se snimaju ta scena tuče, obično onaj ko dobija udarce, gde je dobio udarac, u ovom slučaju bilo u stomak, stave se one zaštitne, one, da, ja, ona rebra i to, pa kao da ti udaraš u to. Međutim, ja sam ovoga toliko jako udario da je on u kadru povratio bio. Znaš, I to je kupljeno. Sad ne znam da li će iskoristiti, ali je ovaj, onako, bilo je autentično. Evo, veliki pozdrav za Kralja što priča ovako iskreno. To je ta poenta. Koliko sam provalio, imaš scene seksa i scene tuča. Ja bi možda mogao da budem glumac, šalim se. Nikada. U nekom momentu je stalno, evo, snimaj nešto drugo, sam seksa i tuča, kao naravno. Koliko se čeka na dogovorenu, kako se zove, na dogovorenu scenu, jel? Dođeš na set, pa... Pa obično me dovedu sat vremena ranije, zavisi kad se snima. Znaš, obično je to sat vremena ranije, popije se kafa, uđem u kostim, obuči se kostim, našminkaju me i ako nema komplikovana šminka, mislim, ako nemam, znaš, neke povrede, ne znam, nešto, da ako ne treba se radi, onda je sat vremena. A koliko traje da te našminkaju u principu, recimo, povrede? Pa zavisi, recimo, ne znam, može to da bude od sat, od pola sata do dva i po sata. Zavisi koliko je, šta treba ti rade, znaš. Nije, dva i po sata tu, sat vremena ovo i onda scena i... Pa da. Pa ja ne znam ko je od glumaca rekao, ja ne naplaćujem glumu, nego čekanje. Da, to je neko rekao, to sam... Dosta se sad, recimo, čeka na snimanjima zato što je malo ova korona sve poremetila, znaš, i onda se desi, na primjer, da ti dođeš na snimanje i neko je pozitivan, znaš, neko javi, ali to sve produkcije sad drže onako, baš dobro su dobri su svi u tom smislu da su oprezni, znaš. Na primjer, ja sećam se dok smo Klan snimali, ja sam svake nedelje išao po dva, tri puta sam se testirao, znaš, oni su, to su oni, produkcija je to obezbedila bila, jer su nas čuvali, znaš, ti, ne znam, sad snimaš 7-8 meseci projekat 10, kao što je Klan, čuvaju te, znaš, to je ono što sam ti malo prekao, kad si glumac, čuvaju te. Dobro, okej, da, znači 8 epizoda, 10 meseci. Da, 16 epizoda, 16. Dve sezone. A da, drugi i treći, da. I to, nekako se prvi put dešao u našoj istoriji da ide velika pauza posle prve sezone, onda izlazi druga i odmah posle druge izlazi treća. Da. I meni je to, mislim, znaš šta, mi smo prvo snimili prvu sezonu i onda je bio neki period, čekali smo da to izađe, da krene da se prikazuje i kad se prikazalo, onda smo ušli u snimanje druge i treće. Tako da, znaš, bilo je snimili smo dve odjednom, tako da je to emiteri su ti koji odlučuju o tome i produkcija, tako da ni meni nije jasno što je, ali nama je drago zato što ne mora čekamo sledeću godinu ili već nešto. A da, zato što je nekako ova serija je baš onako stvorena za binge, znaš, i ti Milina, i onda kad izađu, ja sad gledam, gledao sam sad za vikend, u stvari izvali su mi ljudi koji su gledali i bili su u fazonu kao daj brate, hoćemo još, kao, znaš, treba. A znaš šta je zanimljivo, mislim da cela Srbija zna o čemu se radi. Od prve epizode. A svi ćute i prave se da ne znaju. Ne, ali gledaju, znaš, neću gledat, sam znam o čemu se radi, neću gledat, ma znam, ne, ovo svi gledaju, u principu. Pa zato što... 100% muškaraca i 75% žena. Pa da. Ima 25 koji, niste latino, pa. Zato što se obrađuje tema na drugačiji način. Malo je odstupa od tih stereotipa. Tako da... Možda malo se približiš, molim. A, mogu. E, to viš koja razlika to. Okej, da li si nailazio na nepravdu tokom snimanja? Nešto, pa nešto kao trebao si ti, ali nije, snima se nešto drugo, ili na nepravdu u životu. Ja mislim da... Dobro, u životu. Kako reaguješ? Jel odmah rešavaš, jel si povlačiš se, nećeš da... Pa trudim se da budem mudar u tim situacijama. Koliko je moguće.
Ali, da, pa mislim, rešavam odmah, ne znam šta, zavisi od nepravde, kako je. Da, jako zanimljivo pitanje, moram da postavim, pošto će mi poveći, onda oni, kao što nisi pitao, što nisi, sa kim bi voleo da glumiš iz perioda jugoslovenske kinematografije? Pomenuo sam ga malo, Pepi Laković, Pavle Vujsić, Zoran Radmilović, Milena Dravić. Uf, znaš, da, dobra ekipa. Da. Su Mira Furlan. Da, okej, okay, jesu, da. Sve, Sonja Savić. Koliko provodiš pored televizora, koliko na telefonu? A, trudim se, postavio sam na telefonu da me obavesti, ono, kad pređem. Limit neki? Da. Od? 3 sata dnevno, ne, trudim. Mislim, 3 sata da prčkam po telefonu. Ali dosta razgovaram. Dopisujem se i ostalo, ali 3 sata mi je kao, znaš, da proverim mailove, da sve i ostalo. Trudim se da to smanjim. A TV, iskren da ti budem, sve manje u posljednje vreme gledam. Uglavnom je na TV u radiju. Radi. Pa dobro, to je lepo. To mi je... Mala kratka pauza, vraćamo se vrlo brzo u Lidl Super Jutro. Lidl Super Jutro, 9.25, Aleksandar Dimitrijević, Alaja Šok, ma mislim više šta reći. Ja moram da te pitam, kako se nosiš, pa vidim da si prizeman, to smo primetili, cela ekipa Super FM-a ovde, da si jedan dobar momak. Trudim se. Pa, trudio se, ne trudio se, jesi. Kako se nosiš sa slavom? Nemoguće, znaš, ozbiljno dobra serija, ozbiljna popularnost, veliki projekat, jedva čekamo te vidimo u nekoj drugoj ulozi, sad će da popadija, jel tako, jeste, bit ćeš u urgentnom centru ubice moga oca. Ljudi te, si moram da izađeš ti u kafanu, vrate. Volim. Pa, ja, ko ne volim. Pa naravno, ali kako... Pa, mi smo čuda narod, mi hoćemo odmah kragnu, brate, slušaj, da li se poistovećujemo sa Šokom? Da, ali znaš kako, kad čovek, mislim da je nekako do nas uvek, ono, mi biramo kako ćemo da se ponašamo, kako ćemo da reagujemo u tim situacijama. Znaš, nekako u tom smislu mi je i taj klan i ulazak u tu neku, ajde da kažem, uslovno rečeno jaču ligu što se tiče glume, mi je to značajno zato što sam jaka sad, čenica, izvini, jača liga, da, dovolj je polo. Zato što sam sad negde, znaš, došao taj stadion da samo gledam svoja posla i da radim svoj posla. Je li to moguće? Pa ja mislim da želim da verujem da jeste. Znaš, uvek ima tih momenata i ljudi koje te malo s tog puta ono ne žele oni to da urade, ja kapiram da oni to ne rade svesno, da. Ali se dešava i sad samo je do nas kako ćemo da reagujemo u tim momentima i kako ćemo da se ponašamo. Znaš, da je teško, jeste, mislim, u nekim momentima kad ti nije ni do čega, ono, ti moraš tu da budeš da uvek budeš prijatan, da se smeješ i ostalo, a opet život, nekad si ovakav, nekad si onakav, razumiješ, tako da... Sve jasno, ali i tebe boli glava i ti imaš probleme i trebaš da se slikaš, trebaš da pričaš kako je sve, haj, vaj. To, znaš, ali, mislim, izdržava se, znaš, nije to, to je, kapirao sam da je to, to posao sa sobom nosi, znaš, i to je takav je posao i to je nekako zajednička stvar, odnosno to je ono što je sastavni deo ovog posla i to kad se prihvati onda je mnogo lakše. Sad samo, znaš, poenta je da se pored tog posla koji je javni posao, ljudi imaju ono puno pravo da kažu ovo je dobro ili ovo je loše ili ne znam, da ti priđu na ulici, to poenta je da se ostane na zemlji, da se ne poleti i da se ne pomisli da sam ja ili ne bilo ko se bavi ovim poslom nešto što nije. Mislim, znamo, svi znamo dakle smo pošli, ko smo, šta smo i ostalo. Da, to se zaboravi. Tako da to je, znaš, ono... sećam se kad smo završili tu srednju školu, da je jedan od profesora rekao, kad za 10 godina se okrenite iza sebe i vidite da li ste
ovi, vi sad koji završavate srednju školu, oni koji su se okrenuli i pogledali, da li ste srećni i da li bi ova osoba koja, ne znam, ima 17-18 godina bila srećna tom osobom, da, koja ima 30-40. Zanimljivo viđenje. Da. Da, ali bez prošlosti nema ni budućnosti. Pazi sad pitanje, molim. Nećemo da zalazimo u tvoju privatnost, ali pričali smo o scenama seksa. Kako, ako neko ima, ako nemaš ti, verovatno imaš partnerku ili partner, vidi, kad to vidi na filmu, da li ima ljubomore, da li, znaš, imaš partnerku, radio se imamo scene seksa, šta one kažu? Ja znam da bi meni iskopali oči, bez obzira što je gluma. Pa moraš da radiš na tom odnosu, ono, mislim, ja sam tu, imao sam dugu vezu, relativno skoro sam prekinuo, i... Ti si prekinuo li ona, prekinuo li sporazumni? Sporazum. Reći ćemo da je sporazum. to je, ona je koleginica moja, mislim, glumica isto, tako da je razumela te stvari. Aha, to nisam imao, nije bilo tih problema, znaš. Ali često mi sad devojke ono to mi pomenu, kao šta ako sutra budeš imao ovo ili ono, pa ne znam. Pa posao. Da. Posao, brate, profesionalac sam. Ja sam te danas prvi put upoznao, kao da te znam 100 godina, ali opet ne mogu još uvek onog šoka iz serije i Aleksandra, znaš, onda, toliko si mi uverljiv tamo na malom velikom ekranu, zavisi koliko inča, da sada nikak, naš, sve očekujem, će izlaziš ili 100 evra da me maraka da me častiš, ili da mi lupiš dandu ili utoku, da. E da, imate dosta oružja, bre, onda odakle da, bilo je, ja sam imao 3 ili 4 pištolja koje sam stalno nosio, ono, pošto smo imali super rekvizitere. I onda kad nosim trenerku, meni daju neku repliku koja je lakša. Isto je metal, pravi je pištolj, ali je lakši, znaš, za nošenje. I sećam se da su nešto obili, bili taj kombi viziterima. Tad i neki narkići su to radili, kao otišli su, i sad mi u tom kombiju su bila one filmske pare. Da. Evri, pištolji, sve koji nisu proizvađene su igle, ništa to nije pravo, razumiješ. I znam, posle kad su panduri to našli, kad su im provalili gajbi, oni su sve složili te pare na sto, bili, razumiješ, kao da su prave, ono, i pištolje, sve bilo, koji smijeli su. Šta su oni živjeli, koji san. Da. Pazi sad, isto zanimljivo pitanje, opet je vezano za klan, šta da radimo, tako je. Kada se sretnete na setu, prvi set, prvi serijal, i kad ste se vidjeli onako obučeni iz tih godina, jako zanimljivo. Koliko je bilo smešno? Je li imaš slike? Je li čuvaš te slike? Imam, da, ima to sve. Sjećam se da sam nosio neku košulju koja je polu kožna, a polu obična. Nešto ide ovaj. Da li bi je kupio nekad? Ne, nikad u životu. I sjećam se da sam nešto prišao reditelju da ga pitam, nešto smo pričali, to kao kako da postavimo scenu i to. I oni kao pričamo, i on nas pred kraj kaže, ajde skloni se, ne mogu više da te gledam. Tako kao, viš na šta ličiš. Znaš, smo stvarno bili ono, ko neki cirkus. Nema šalvara, to smo primetili, ali zato ima dosta zlatnih lanaca. Mala kratka pauza i ulazimo u ciljnu ravninu. Krećemo. Aco, kako se osjećaš kod nas studiju? Odlično, baš je prijatno i super mi je, super ekipa ovdje. Vidim da svi funkcionište ono kao porodica. Kao porodica, da. I ta porodica koja je sinoć, ja mislim da ne znam li bi neko trezan, moram... Da, to čuo sam, prosto kad sam nas čuo malo pre, kako utiske pričate, prosto mi krivo što ni ja nisam bio sinoć s vama, jer vidim da je bilo dobro. Zvaćemo te, nemoj da brineš. Inače, imali smo band koji je svirao i onda su Vlada iz produkcije, Nikolica, tvoj kolega glumac Nikola Glišić, još par njih uzeli palice, uzeli gitare i zapevali, i mi smo svi stali kao, vrate, šta radite vi, naš nismo mogli da se, kako, na što se veseliš kad odeš u kafanu? Na sve, volim ono, tamburicu, volim, mislim, volim, naš, pa si naš, da. Volim i to, generalno volim sve. Ali u posljednje vreme dosta uživam to u kafani. Znaš šta daješ pare, na koju pesmu?
na sve. Pa, nemam sve, znaš šta, na onu, ima onih pesama, znaš, koje kao nisi čuo dugo, mislim, već sad više u posljednje vreme ne naručujem toliko često, jer kao ne radi me nešto, da, kao, ovdje, da. Ali mi se desi, znaš, da ubodu ovi tamburaši, ono, ubodu neku pesmu koja je ono najskuplja, znaš, da, kao, kad te podigne, mislim, kad, ako oni uspeju da pesmom me podignu, da ustanem sa stolice, apsolutno, da krenem trebam da džuskam, da, to mi je ono, znaš, uboli su ono žicu, ono, da, znaš. Ali voliš klubove da izlaziš? Volim, da, bio sam, posljednje gde sam bio, u Barutani sam bio, aha, na žurci, to mi je bilo. Kad te vidio obezbeđenje, li te pušta? Joj, imao sam situaciju, da, puštaju me. Da, imao sam baš, u Barutani sam imao super, to, ono, svi su prišli, ono, da se pozdrave, znaš, kao da se to znamo mi ceo život. Pa to je tela priča što si prenao, da. To, i ja, ali ja uvek kad izađem tako sa tih ovaj rejvova i to, uvek se pozdravim lepo. To sam i ranije imao manir, da se pozdravim s ljudima, prijatno, laku noć. Dobro, to je to, i vaspitanje. Da. U principu, ali vidiš da ima negde prednosti, kao ne mora čekaš red, izvoli, dođi. Da, to mi je, mislim, i klubovi, pa i generalno, ono, banka, i to, mislim, to, znaš, ono, kao, ajde, izvoli, evo, umac, prođi. Da, pazi sad, mi imamo neke totalno, ovoj, pitanja sad, da si super heroj, koji bi moć volao da imaš? Ujebat. Pa ne, to... A? A bi više volao si nevidljiv ili... Pa... Da letiš? Više bi volao da letim, brat, jer to mi je kao, znaš... Da stigneš, da hoćeš. Da, kao, znaš. Mada i kad si nevidljiv je lepo. Ali reci, baj da letimo. Da, dobro, okej. Okay. Ja bi voleo da sam super heroj, samo da mogu iz prve da otvorim kesu na kasi. To mi je, majke mi to, znaš, kao nevjerovatno, stvorim red, gužva, i kada odem u apoteku, da ne stoji barem 4 babe ispred mene i raspituju se o leku, brat. Da, to ubi. A, mene ubi glava, dobro. Još ako si mamu rano cinoć, ono, pa kao, to je... Uff, je, pa ne, zato je moja Milkica tu. Pozdravljamo Milkica. Evo, neko kaže, ne bi te pustio preko reda da si, za mene, da si mi iz oka izašao. Okej, okay, hvala, nikakav problem. Kako bi se zvao film koji opisuje tvoj život? A sad smo malo umetnički, znaš. Sad si, brate, bacio to jutro, je, ono, nisam kreativan. Pa, ne, jesi ti kreativan, nego se nisi razbudio, nije to problem. To. Ne, ozbiljno. Pa, ne znam. A? Nijemo... Pa, mislim da je još rano da ti to odgovorim. Mislim da treba još da... Ja sam rekao, znači, staja, imam 28... Pa dobro, ne, mislim da si skupštinu rođena. Pa mislim, stvarno, ono, imam, znaš, ne mogu sad... Trudim se da na ta pitanja ne dajem sad odgovor. Dobro, znaš, ali možda jer... odgovoriš na ovo pitanje od jedne Vesne, na koju stranu naginješ glavu kad se ljubiš? A? Pozdrav za Vesnu. Ovaj... Znate da mora da glava? Šaram. Šaram u potrebi. Kaže da je džentlmen, ako si ona na levu, onda ti ideš na desno. Pa da, zavisi od nje. Dobro, naredni cilj, plan, dokumentarac ili neki igrani film? Pa imam tu ideju, radim sad sa timom dramaturga i scenarista, radim na razvoju jednog scenarija, ovaj, koji će onako biti, mislim, nekako je životan, je svi smo neke zgrađe iz života skupili pa smo ubacili u taj scenario, i to je neki posao koji zahteva nekoliko godina rada na tome. To trenutno radim, naravno, pored ovih svih ovo projekata koje sad trenutno imam. To igram Urgentni centar trenutno, serija Vreme smrti. Vreme smrti, Ćosić, da, dobro. I tu igram jedan onako, ne znam da li smem da kažem koga igram i šta, ali smem da kažem da igram jedan istorijski lik koji je veoma onako zanimljiv za igru, i nekako mi je izazov to bilo da pripremam. Da, evo i pitanje, da li bi glumio u ratnom filmu?
Da. Ne znam kom ratnom, ali... Znaš šta, bitno je samo da, ono što malo pre sam to pomenuo, samo da taj lik kog igram, da ima svoj veliki problem. A to koje su okolnosti i to, da li je rat, da li je mir ili ne znam, to je sve. Ja sam moram lično te pitam, stalno mi potenciraš to da ima neki svoj problem, zbog čega, da bi bila uloga teža, jača, svesnija, ne znam. Pa na faksu smo učili da lik mora da ima problem, jer ako nema problem onda nije zanimljivo, jer što bi gledao čoveka koji ide da, ne znam, da popravi poluosovinu na auto. Nije interesantno, ali ako se usro u trenutku dok ide to da radi, ili ne znam, ima, udario ga kamion pa mora to da zameni, to je, znaš, ima neki problem, ili ga žulja cipela ili nešto, mislim sad banalizujem, znaš, mora da ima nešto što ga, znaš, zato mi je to bitno da ima nešto što ga pokreće da radi neke postupke, gde se opredeljuje na neke postupke koji će biti tragični, komični ili ne znam nijak, zavisi od toka priče, tako da mi je to taj problem i odnosi između likova koji su, znaš. Okay, dobro, neki... da, ali bi to pitanje koje je verovatno se odnosi na te akcijone scene, pa moguće, ovaj, da, znaš, to na primjer obožavam da radi, to mi je možda najzanimljivije u ono akcijone scene, pucanje, borbe i ostalo. Nemaš kaskadera, nemate tamo, niko nema. Imao sam, na klanu sam imao u drugoj sezoni kaskadera, mada sam molio sve žive tamo da to uradim ja, pošto je bila neka eksplozija velika i ostalo, ali nisu mi dali obrazloženje, je bilo, ne možeš ti to da snimaš, ako pogineš sad, šta ćemo mi, treba još 3 mjeseca da se snima. Da, dobro, okej, okay, jako. A, koji ti je skor u boksu? Pa nemam, mislim, rekreativnog, ono, tamo nemam. Aha, na taj fazan, dobro, da. Bo mene zbunilo, da. A, da li si ponosan na sebe? Da. Ali ne, ono, prepotentno, ne, nego ne, da. Ne, nisi prepotentan, videlo se to, barem ovde po onome. Šta bi poručio mladima koji žele da se bave glumom? Da li imaš neki savjet za njih? Da li je upornost, sreća, šta je? Ako vam je teško, nemojte. Ha? Pa dobro, da. Mislim, jer treba mnogo odricanja, treba mnogo požrtvovanja za to, a ako vam je sve to teško da radite, onda idite na nešto drugo. Dobro, pošteno, mislim, ako vam je teško, pa da, mislim, u svakom poslu je to tako, ako vam je teško, mojne, brate, onda da. Ili ga radi ili nemoj da ga radiš. Radiš 3 projekta, sad, u istom momentu. Da, u oktobru, da. Koliko može da dođe do zbuna, sad će radiš... ovde glumiš nekog istorijskog lika, pa treba pređeš vamo urgentni, pa odatle ubice moga oca, ovako? Pa, može, prilično. Samo, eto, nekako je bitno da se naš porodica i prijatelji su ti koji te vraćaju. Kad se negde zbuniš, da li sam tu ja, ti to troje, kao čekaj, vidim, onda kao razgovori sa svim tim nekim dragim ljudima te vrate. Znaš, tako da teško je, mislim, nije, treba ostati u koncentraciji prvo, drugo treba biti, znaš, treba uvek biti dobar sa energijom, jer to te sve iscrpi. Ti odeš danas recimo na jedan set gde ima 100 i nešto ljudi koji rade tu, pa sa svima tu moraš da pričaš, da sarađuješ, pa onda odeš na drugi set gde je drugih 100 i nešto ljudi, pa onda na treći i ostalo, i onda odeš kući i žena ti zvoca. Ne, još uvijek nemam ženu, ne, pa no, znaš, ti sad znaš u budućnosti šta možda očekuješ, znaš, kao nema veze to što si radio, donosi sve, moraš i ovo kući, da. To. Svakom je svoja muka najveća. Ne, nisam, ne. Bajke, već je super, stvarno. Stvarno mi je super. Još par nekih pitanja i onda, nažalost, moramo da završavamo. Ide nešto drugo, nešto totalno. Pozorište, Burazeru, da li glumiš sada, da li imaš vremena i koju predstavu nam preporučuješ? Ne, trenutno nisam u pozorištu. Imam u svojoj produkciji 2 predstave koje sam uradio. Jedna je monodrama, zove se Čuja ljubomoran, druga je komedija, lagana, a druga je Migrant se zove, to je Slavomir Mrožek pisao.
duo drama, to radi, radim sa glumcem Radom Maričićem. Ovaj, smo radili, to je moja diplomska predstava bila. Ovaj, tako da se to i dalje igra, ono, gostujemo i to. Bila je čak i neka priča prošle godine kad sam završio Klan, ušao sam u neku priču da idemo 6 mjeseci u Ameriku, da tamo peglamo to i ostalo. Ovaj, već sam negde ušao ono u dogu, već smo praktično i dogovorili tu priču i ostalo, međutim uletali su neki projekti koje sad radim što se tiče snimanja i to, pa smo malo to odložili i pomerili, ovaj, zbog snimanja, ovaj, smo malo prolongiramo sad, ali kapiram da ćemo za ono 2-3 mjeseca sigurno odigrati negde u Beogradu ovde tu predstavu, čisto da ono ostanemo u kondiciji, znaš, tako da. Dobro, pazi sad. I ja ću te pozvati tada kad to bude da. E, da, želeo bi da imaš našu podršku za sve što budeš ikada javi, mi ćemo to da ispromovišemo. Hvala, o čemu se radi u migrantima? Jel su migranti ovi migranti koji dolaze ili ste vi migranti koji odlazite? Ne, to je priča, tu postoje dva lika u toj predstavi. Jedan je AA, drugi je XX. I jedan je politički emigrant koji je pobegao iz svoje zemlje. Ništa nije direktno napisano ko je odakle i šta je, ali to su dva lika koja su iz iste zemlje, ali ne zna se iz koje i ne zna se gde su oni. Ovaj, oni su otišli u Bauštelu, ono, rade u drugoj državi, žive u jednom raspadnutom stanu u podrumu i igrom slučaja žive njih dvojica zajedno. Jedan je akademik, završio doktorat, ne znam, bio je političar pa je pobegao zato što se promenila vlast, pa da, hoće da ga roknu u njegovoj zemlji, a drugi je otišao da bi zaradio lovu da donese kući. I nije akademski građan. I nije, on je ono bauštelac najobičniji. Ja igram tog bauštelca. I tako da je baš njih dvojica, pored toga što je drama, dramski je tekst, postoji dosta onako komičnih momenata između njih dvojice. Ono, gde su, kako bih rekao, tako je napisano da su njih dvojica sušte suprotnosti. I kad te takve suprotnosti staviš u jedan prostor u isto vreme, onda nastaje mnogo, mnogo autentična priča i dobra. Tako da smo to postavili i uradili onako baš na... A sve se to dešava par sati pred Novu godinu. Znači, da, viš, zanimljivo. Tako to da, je tu vaša ideja? Ne, to je Slavimir Mrožek je pisao, a ja sam taj tekst provalio još fazom negde u srednjoj školi. I onda kad sam trebao da pripremim diplomsku predstavu, a pošto sam tad radio, u tom trenutku sam snimao Klan, zamolio sam profesora da uradim sam, odvojeno od klase moje, da njih ne bih usporavao i to, jer nisam mogao da dođem da dolazim na probe zbog snimanja, a igrom slučaja Rade, kolega s kojim to radim je brat od rođenog ujaka, pa onda kao baš smo ono, znamo se ceo život i to, i mi smo tu predstavu za 7 dana postavili, jer i on nešto snimao, ja sam isto, bili smo u treningu i to smo bukvalno ono za 7 dana spremili. Tako da. I kad možemo da očekujemo? Pa eto kažem, za 2-3 mjeseca ćemo negde. I ti ćeš nazvati. I javljam ti sve. Odlično to. Mi za kraj imamo za tebe ili za ili protiv. Evo, televizija ili pozorište? Reću televizija, ali imam mnogo veće poštovanje prema pozorišnim glumcima. Razumeli. Drama ili komedija? Drama. Ja na ovo pitanje znam odgovor, ali da čujemo tebe, Beograd ili Ivanjica? Ivanjica. Bravo, razumeš. Za ili protiv, glumci, amateri? Za. Naravno. Pristajanje na sve zarad uloge? Ne. I nasilje u filmovima? Da. Da. Mislim da se igraju akcijone scene. Da, jasno, da. Pazi samo za kraj ovo. Sarma ili punjene paprike? Sarma. Ajvar ili, kako se vaše sve ono, zimnica, ona, kiseli krastavci? Ajvar, da. I koji nam sir preporučuješ? Pa, u Ivanjici ima dobar sir. Da, Ivanjički. Goli sa golije.
Da, goli je. Dobro, okej, probali smo. Golijski sir, ivanjički krompir. Dobro, krompir je dao. Rakija, maline. Dođite u Ivanjicu, tamo je sve lepo. Gdje smo rekli onaj jedan dan i 10 dana mora? Katić. Katić, dobro. Hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala tebi, brate. Bilo mi je baš prijatno. No, i super, super mi je dan počet. Hvala ti. Da ga super i završiš i da legneš, da se naspavaš, ti želimo i želimo ti neki Hollywood, ako ga ti želiš. Hvala ti najlepše. Javit ću se kada budem bio. Dve karte za Hollywood, čisto da ne mogu bez žene.